Poštovani slušaoci Radija Snaga naroda, slušate emisiju Bukvalno. Yes, yeah.
Poštovani slušalci Radija Snaga naroda, draga braćo i sestre, čuli smo vojni hor Ruske vojske ansambr Aleksandrov. 11 puta gostovali su u Beogradu. Spektakularne nastupe legendarnog ansambla Ruske armije Aleksandrov Srbi će dugo pamtiti. Više od stotinu profesionalnih umetnika obučenih u tradicionalne nošnje sa autentičnim koreografijama i neverovatnim plesačkim talentom donosilo je rusko-srpski duh u Beograd, onako kako smo upravo imali priliku da čujemo. Prosto je neverovatno i nemoguće u stvari napraviti u ovome što smo čuli granicu gde prestaje ruski, a počinje srpski duh i obrnuto. Čuli smo snimak kad je najpoznatiji vojni hor na svetu u srpskoj prestonici pokazao zašto ga smatraju najboljim na svetu. Nisu oni izvodili samo rodoljubive pesme, već i pesme o ljubavi, prijateljstvu, odanosti. Pesme su bliske i srpskom i ruskom narodu, jer naši narodi imaju široke duše i hrabra srca, kako je to rekao prilikom njihovog gostovanja u Beogradu ruski ambasador Aleksandar Čepunin. Čuvene ruske pesme Oči čarne, Pod moskovske večeri, Kaljinka, Kaćuša, Čamđija sa Volge, samo su neke od numera kojima je srpska publika imala prilike da uživa skoro 3 sata, dok su fantastični igrači, akrobate, celokupan događaj bukvalno dovodili do savršenstva. Posebno mesto u stvaralaštvu ansambla zauzimaju pesme iz doba Drugog svetskog rata. A znamo da je jedna od najčuvenijih i ona pesma koja počinje rečima Ustaj zemljo ogromna, ustaj na smrtni boj. Na samrtni boj, tako nekako da ide, da. Na nastupima u Beogradu publiku su posebno oduševljavali izvođenjem pesme Tamo daleko. Eto, i to smo upravo imali priliku da čujemo. Dok su čak jedan čitav svoj koncert u Beogradu posvetili kosovskom boju. Ansambl Aleksandrov je pevajuće oružje Ruske federacije. To je izjavio nama već i tekako poznat vođa ruskih bajkera, poznati pod nazivom Hirurg, a bajkeri su poznati kao noćni vukovi. Dakle, pevajuće oružje Ruske federacije. Imali lepši naziv za nešto što je predstavljao ovaj hor i što još uvek predstavlja. Ne može to tek tako da nestane, onako, u Boga se nadamo da ne može. Hor ruskih vojnih snaga nosi ime po prvom upravitelju i u stvari on je bio i tvorac himne Sovjetskog saveza. Osnovao ga je 1928. godine ruski kompozitor i dirigent iz porodice oficira Aleksandar Vasiljević Aleksandrov. Juče je ruski avion sa 92 putnika i članova posade pao u Crno more. I to se dogodilo nedugo nakon poletanja iz Sočija prema Siriji. Niko nije preživeo. Avion je nestao sa radara u 5 sati 40 minuta po moskovskom vremenu, 20 minuta posle poletanja iz Sočija gde je sleteo zbog goriva. Rusko ministarstvo odbrane je objavilo listu putnika i navelo je da je u letelici bilo 64 članova zvaničnog vojnog hora ruskih oružanih snaga ansambl Aleksandrov, koji su krenuli u rusku bazu Hmeim, gde je trebalo da učestvuju u proslavi nove godine, kao i izvršna direktorka humanitarnog fonda. Fond se zove Poštena pomoć, a direktorka Jelisaveta Glinka, koja je takođe stradala, a koja je ništa manje poznata srpskoj javnosti. Među stradalima su i vojnici koji su bili u pratnji, predstavnici medija i članovi posade. Danas je nacionalni dan žalosti u Rusiji. U ambasadi Rusije u Beogradu otvorena knjiga žalosti i ona će biti otvorena danas 26. decembra od 12 do 17 časova u ruskoj ambasadi u ulici Deligradska 32. Svi mi znamo gde se nalazi ruska ambasada, ali hajde da i to pomenem.
Kao što rekao, u nesretnom avionu bila je i doktorka Elizaveta Glinka. A eto, kao da je juče bilo, kad smo ono čitali na nekim portalima, taj njen, da je 8. decembra, eto, dakle, samo pre nepunih 20-ak dana je doktorka Glinka, poznata i kao doktorka Liza, ona je tokom svog govora na ceremoniji dodale nagrada za dostignuće u oblasti dobrotvornih i ljudskih prava. Najavila je da uskoro kreće za Siriju da bi tamo ljudima pružila humanitarnu pomoć. Za nju se govorilo da je mala žena velikog srca. Evo šta je tom prilikom izjavila ova doktorka. Kaže, nikada ne možemo biti sigurni da ćemo se vratiti živi, jer je tamo rat i pakao na zemlji. Znamo o čemu govorim. Dr. Kilizi je ruski predsjednik Vladimir Putin dodelio državnu nagradu za aktivnosti u oblasti ljudskih prava, a sa nestrpljenjem je očekivala dan kada će poleteti za Siriju, jer je u ovom avionu bio i poobimni kontingent medicinske opreme koji ona obezbedila humanitarnim prikupljanjem sredstava kako bi opremila dodatno bolnicu koja je i po njenim rečima bila imala dobre uslove, ali ti uslovi bez medicinskih sredstava nisu davali neke rezultate, pa je eto grčevito se borila da i to obezbedi, ali šta reći, nije se dalo. I to je ono što bih danas mogla da kažem o ovoj maloj reći nesreći. Jednako nas boli i jednako rastužuje, kao i našu braću, kao i narod ruski. A pretpostavljam da i vi, poštovani slušaoci Radija Snaga naroda, imate pomešano osjećanje u vezi sa ovom tragedijom. Činjenica je da nije prva koja se ovako nijotkud zbila i da je mnogo verovatno da je sve ovo sve, samo ne slučajnost. Dakle, avion koji kreće ka Siriji, a za koji i dalje tvrde da je bio ispravan, nestaje iznad Crnog mora, pa još i naglo, toliko naglo da pilot ne uspeva ni SOS poziv da uputi. Može li neko samo na osnovu ovog da tvrdi da je to slučajnost? Da je u pitanju kvar ili nešto što nije terorizam? Ta reč koja se toliko ovako za sve i svašta koristi u poslednje vreme, da je kao termin počela da gubi onu stravičnost koju sebi nosi. Stravično je ne samo po ovome što se pokaže na kraju kao rezultat takve jedne nesuvisle akcije, nego je stravično i po tome što se nikako ne da sprečiti, što onaj koji sebi da za pravo da bude terorista, nešto tako anticivilizacijsko, što je to u 21. veku isplivalo kao dominantno, pored sveg ostalog anticivilizacijskog što isplivava u poslednjih godina naročito, nešto protiv čega je prosto nemoguće boriti se, jer onaj ko se krene u to ide na sve ili ništa, njegov život je ulog i to je taj u stvari to je taj faktor koji se ne može preduprediti. Sumnjam da grešim kad kažem da je ovo očigledna sabotaža i terorizam, makoliko ruske vlasti i dalje tvrde da to nije prva opcija, jer očigledno da je svakoj vlasti još uvek priznanje nemoći kad je terorizam u pitanju teško im je da to priznaju, da su nemoćni i da ne uspevaju da to preduprete. Tim pre što je ovde reč o avionu i o silnim bezbednosnim procedurama koje treba da se pređu, dakle i ovde je reč o ljudskom faktoru. Ako je terorizam zakazao ljudski faktor, da li se to dogodilo u Sočiju prilikom sletanja ili ranije, ili nekako drugačije, možda ćemo nekad i saznati, a možda nikad i nećemo.
ali ono što smo saznali juče ujutru je bilo dovoljno potresno i dovoljno onako za nas pre svega. I to je sve ono što nam stvara danas nelagodu, a pretpostavljam da i srpskoj braći Rusima iste misli padaju na pamet i iste ih misli more. Pa kad zapada aviona, neko kaže da je nesreća, to znači da je splet okolnosti bio takav da se je to teško moglo sprečiti, neki kvar, neka greška pilota ili tako nešto. Ali kad se sumnja na terorizam, pa još kad je ovoliko očigledno da to ništa drugo ni ne može da bude, onda se tuga smenjuje sa besom, ljutnjom, očajem, uostalom. To i jeste cilj terorističkog akta. To je igranje ljudskim emocijama, kad kažem igranje, mislim na najsuroviji način, jer znamo kakvih sve igara ima i sa kakvim se sve igrama na svetskoj sceni suočavamo i sami smo žrtve takvih igara i bili i jesmo, pa znamo o čemu pričamo. Ali kako god mi sebi sad priznavali da se u današnje vreme nije lako boriti protiv na sve spremnih terorista, imamo potrebu da se to preslišamo, da se vraćamo unazad, da se pitamo koji je ovo slučaj po redu. Setimo se samo slučaja obaranja ruskog aviona od strane Turaka. Kako se na to odreagovalo? Nije ni nekoliko meseci prošlo, a evo Putina u još jednom neiskrenom prijateljstvu sa Erdoganom. Mislim, razumljivo je da je interes politički iznad svega, ali bojim se da ovo postaje mnogo iznad. Pa onda i ubistvo ruskog ambasadora. I na to je reakcija bila mlaka i veoma politički upotrebljiva. Može li se na ovakve stvari reagovati samo o konstatacijama da su za sve krivi Amerikanci, da Obamina odlazeća administracija ne ume da podnese poraz, nego baš u odlasku se trudi da do kraja ostavlja krvave tragove za sobom, onako kako ih ostavljao od trenutka kad je dobio Nobelovu nagradu za mir, pa do današnjih dana. Da li je to dovoljno? Ili je možda nekom palo na pamet da je od ubistva ruskog ambasadora najviše koristi imao Erdogan, koji svako ovakvo nepočinstvo koristi za obračun sa Gulenom? Kad se podvuče crta, Erdogan je imao više benefita i od Amerikanaca. Primakao se Rusima na očigled NATO pakta i Evropske unije. Pa na stranu i to što Amerikancima, otkad ih je čitav svet prozreo i nije potreban neki opipljiv razlog i vidljiv razlog da bi radili u korist vlastite štete, tako da i njihova umešanost nije ni malo za pocenjivati. Evo, gledamo ovih dana kako ih u Alepu vade iz nekih podruma u koje su ih ekstremisti ostavili. Pazite, to najveća svetska sila nije nego. Može li to sebi da dozvoli najveća svetska sila, ako to jeste? Može li sve ovo što joj se ubrzano događa da toleriše druga svetska sila? Ono na što čitav svet čeka odgovor je šta će se dogoditi kad prođe dan žalosti? Ima li Rusija odgovore na ovo ili nema? Ako ima, koliko daleko u tome može da se ide? Ako nema, onda i to neki odgovor na svaku upitanost. Ali svakako nas, makoliko želeli da Rusija ima odgovor na ovo i da taj odgovor bude dovoljno adekvatan, ne može da nas ne brine i to pitanje koliko daleko u tome može da se ide. Danas kada je neuralgičnost slaba reč za ono što čime možemo da opišemo ova svetska dešavanja. Pa, hajde da ovako kad smo već krenuli u ovom pravcu, da pogledamo kako to sve i izgleda i odavde, gledano iz Srbije. Ako možemo da kažemo da nas sve ovo polako otrežnjuje, ovo čime smo se prethodne nedelje smejali, pokušavali smo na taj način da ublažimo ovo što vidimo, a nećemo da verujemo svojim očima, pa hajde da se evo ja usudim da progovorim na taj način,
da neke svoje sumnje i nedoumice iznesem pred vas, pa da to vidimo ko greši i ko je u zabludi i je li ovde neko u zabludi ili je to što mislimo da, je u zabludi, da smo u zabludi samo zbog toga što nam sve tako izgleda nelogično i nesuvislo. Dakle, iz Srbije gledano situacija u ruskom vrhu deluje prilično konfuzno, kad su Srbi u pitanju naročito. Naravno, nesumnjivo je samo jedno, a to je da se srpski i ruski narod prepoznaju kao braća. Tako je bilo i dogod je tako, ima nade i za Srbe, a Boga mi i za Ruse. Jer, što kažu, Bog sve vidi, a kada Srbi sami pokušaju da se odvoje od Rusa i obrnuto, ili kada dozvole nekome da ih odvoji bez obzira na koji način, a bilo je mnogih načina i mnogi su bili uspešni, znamo koliko. Druga je stvar to što nas uvek spase na kraju, a to je što su takvi pokušaji i takvi njihovi tobože uspesi osuđeni na istorijski gledano kratki vremenski period, kad tad dođe do otreženja, kad tad se setimo braće svoje, a i Boga mi i oni nas. Jednako su nas odvajali i onda kada su nam uništavali pismo koje se vezivalo, koje nas je čvrsto vezivalo za njih, kulturološkim i svakakvim drugim vezama, jednako su nas uništavali i kad su nam tobože i tamo i ovde uvodili komunizam, pa nas onda huškali jedni na druge i pravili od nas nešto što nam je bilo neprirodno da budemo, pa smo tako neprirodni potrajali dok se nismo dozvali prirode svoje. Jednako nas i danas odvraćaju, a odvraćaju nas Boga mi odavde i odande i sa svih strana. Dakle, kako rekoh, bez obzira na sve to, nesumnjivo je samo jedno, da se srpski i ruski narod prepoznaje, prepoznajemo se kao braća i to nam hrani onaj osjećaj da nismo tako prepušteni sami sebi kako sve češće osjećamo, da je narod ruski listom uz nas i da je narod srpski listom uz ruski. Videli smo to i ovih dana, vidi se to i na društvenim mrežama i na rusko-srpskim portalima. Kad kažem na ruskim, rusko-srpskim, ne mislim na svim, nego samo na onim koji to zaista jesu. Onda i na žarištima u Novoj Rusiji, gde su neki tamo svakog poštovanja vredni Srbi, uprkos nekim ovde kojim čak u zakon meću neke stavke po kojim će da ih hapse kad se vrate, pa onda ne hapse samo one koji su tamo i poslali da prave haos u srpske redove, a za druge čekaju. I to niko ne može da dovede, dakle, u pitanje to rusko-srpsko bratstvo. Ali da li je baš tako kad su, recimo, Putin, Medvedev u pitanju? E, to je ono što ćemo tek da saznamo i to je ono u što smo do skoro bili ubeđeni. Da Putin ima neki plan za nas, plan da zaštiti bratski srpski narod od ponovne katastrofe. Da Rusija ne pusti niz vodu bratski srpski narod. Međutim, ono što nam se izdogađalo u poslednje vreme kad su rusko-srpski odnosi u pitanju, ne ide baš bezrezervno u prilog ovoj tvrdnji. Naravno, kad kažem rusko-srpski odnosi, mislim na odnose koje rusko-srpska vlast uspostavlja. I ruska i srpska. Amerikanci su ljuti na Vučića. Vučić ode u Belu kuću i gle čuda, dogura do portirnice, a govor održi na parkingu. Sećamo se te situacije. Sećamo se toga čemu smo se smejali da ne bismo plakali od sramote što i to moramo da gledamo. Za to vreme Vučić nastavlja Tadićevu politiku kad su i Kosovo i Metohija i NATO pakt u pitanju. A u Beogradu ispunjava svaki nebulozni zahtev američkih ambasadora. A ipak, kad ode u Rusiju, samo što ga ne puste u svoje domove, spavaće sobe, trpezarije i gde sve ne. Dakle, ne postoji ni jedan politički razlog da Putin podržava predsjednika srpske vlade. Ne postoji ni jedan razlog da isto taj Putin tobože naoružava Srbiju,
stižući rejting Aleksandru Vučiću, tlačitelju i poništivaču svega srpskog i svega ruskog u Srbiji. A još manja je mogućnost da Rusija ima interes da uzme direktno učešće u predizbornoj kampanji SNS-a. Mislim, sama ova rečenica deluje prosto onako zastrašujuće, nenormalno. U kakvu je to globalnu igru upala Srbija, za čije smo dogovore baš mi moneta za potkusurivanje, to je neko pitanje koje nismo smeli ovih dana sebi da postavljamo. Prosto smo čekali da će nam se pokazati odgovor od nekud, da ćemo možda će nam sinuti šta je ovo što se deje, šta je ovo što nas ovako zbunjuje. Ali eto, događa se to upravo sada kad je više nego jasno da će Vučić da se kandiduje za mesto predsednika Srbije. Aktuelni srpski predsednik, onaj plesač orijentalnih plesova uz šipku i niz šipku, očigledno je da nema više nikakve šanse da dobije nekakve predsedničke izbore u Srbiji. Ali još je manja šansa da će neko onako opijen vlašću, baš kao što je on, pristati da se na njegovo mesto kandiduje neko iz SNS-a, koji nije Vučić, jer koji je to majčin sin koji je bolji o tome osim Vučića? Koji je taj koji će uspeti da još jednom prevari ovaj narod ako to nije gospodar Vučić? Dakle, ostaje da se vidi samo kojeg će od poltrona kasnije da isto taj Vučić postavi na mesto predsednika srpske vlade, da li će to da bude Stefanović ili neko drugi, zar je to bitno? Setimo se Tadića, setimo se Cvetkovića, to već ne mogu više ni prezimena da mu se setim, a bio je predsednik srpske vlade u vreme kad je sve i svija bio Tadić. Dakle, nije bitno u Srbiji ko je na kom mestu, bitno je ono jači tlači, bez obzira gde je. Tako da taj argument da Vučiću ne isplati se da bude predsednik kad kao premijer ima veću vlast, to ne stoji u Srbiji, jer u Srbiji nijedan argument koji ima veze s mozgom više ne važi. Pa ako tako pogledamo, lako je zaključiti da će u stvari samo Vučić naći neki adut kojim će tik pred izbore da zaseni prostotu na svim svojim medijima. I tako se opet vraćamo na ruske migove. Ovih dana smo se šalili sa tom nabavkom na oružanjama, da smo u šali više o tome poručili nego ovi ozbiljni Skotovi puleni ili Vučićevi poltroni. Ne zna se ko je više uspevao da nas blane svojim teoretisanjima kad su ruski migovi u pitanju. A činjenica je samo jedna. Ako ćemo da izvodimo zaključke na bazi činjenica, simptomatična je najava da će avioni u Beograd stignu u martu, pa još kažu najverovatnije. I tako zatvorismo krug i ponovo sebi možemo da postavimo pitanje da li je ovim skupo plaćenim poklonom Putin pogurao malo ovu Vučićevu kampanju, malo više, malo mnogo, malo previše, što bi rekli. U Boga se nadam da mu to nije bila namera, ali ne vidim ni jedan kontrargument zbog čega bi Putin slao svoj poklon u naoružanju Srbiji u kojoj stoluje NATO pakt, a američki ambasador određuje ko je prešao cenzus na slobodnim, pa još i demokratskim izborima. Zbog čega se Putin između srpskog pravoslavnog naroda i Vučića odlučuje za Vučića? Ja se ovako moram evo ovako da vas pitam, da li ima nekog od nas kome ovako nešto, ovaj utisak nije pao na pamet, a utisak je takav. Znamo u stvari da je politika Rusije da nikada ne šuruje sa opozicijom neke države, baš kao što znamo da srpska država i nema opoziciju, pa to i ne može i da hoće. Također znamo da ruska politika je takva da ne ruši aktuelnu vlast, ali idiotski je pretpostaviti da će sarađivati sa onim koji radi otvoreno protiv ruskih interesa na Balkanu. Ako Rusija uopšte još uvijek ima neki interes na Balkanu, a pretpostavljam da ima, ne vidim razloga da ih nema,
gde će da ga ima ako ga nema na Balkanu, gde svi imaju neke svoje interese, samo očigledno da ove zemlje koje još uvijek misle da su države neke na Balkanu, očigledno da samo mi nemamo interese na Balkanu, dok svi drugi imaju. Naši interese su negde drugde, naši interese su na onoj izbornoj kutiji, tako da tu svi krenu i tu svi završe. Onog trenutka kad ubacimo onaj papir u onu kutiju, gotovo je sa svim našim interesima. Tako je bilo, a očigledno da će tako i dalje da bude. I ono najstrašnije pitanje koje ne bih više da prećutkujem, mada ga već duže vreme preispitujem, šta je to što Rusi i Amerikanci mute kad je Srbija u pitanju? Zbog čega Lazanski izjavljuje da će nam Trump omogućiti podelu Kosova i Metohije? Otkad je u opticaju podela srpske zemlje, pa ja ne znam, ima, provlači se to, ali nikad do sada nije na ovaj način to saopšteno ovom narodu. Onako uzgred, u priči, deluje kao da se omaklo gospodinu Lozanskom. Ali pitanje je otkad se to naziva podela kad ti neko otme teritoriju, a ti se tome još i raduješ i nadaš se da će neki tamo Trump preko velike vode da ti to dozvoli. Da nekom, eto onako, odvališ parče dedovine i kažeš, evo ti, uzmi ovo je od sad tvoje, ja ti ga dajem. Može mi se, ja sam na vlasti. Tako je rekla glasačka kutija. A posle smo saznali da je to bio i referendum. Da može sad da nam radi šta hoće jer smo glasali za njega. To je ta demokratija jedinstvena u svetu. Samo Vučić to ima. Možemo sad, kaže, na milione da se okupljamo ispred vlade. Ne, ne važi se to pošto smo imali referendum. Doduše, niko nam nije rekao da je to referendum, ali pre referenduma, saznali smo posle referenduma. Onolike muke imao Dodik da izgura onaj referendum, mesto da je napravio izbore i na izborima rekao, to je bilo to, dosta, sad mogu da radim šta ja hoću. Ali da se vratimo na Lazanskog i da se vratimo na ove crne slutnje koje verovatno smo nam onako malo rastalasali ove nemili događaje od juče. Ne verujem da je Lazanski baš toliko nepromišljen da ovako bubne postane žive. Da je to rekao neko iz ovog proverenog SNS kadra ili SNS analitičara, nikom ništa. Oni onako samo lupetaju šta im prvo padne na pamet, pa niko to ne bi ni obratio pažnju na to. Ali ne bih rekla da se to može dogoditi baš i Lazanskom, da mu se tako omakne. Tim pre što se on upire u onim svojim pisanjima, da se predstavi kao da se u stvari ništa nije promenilo u njegovim principima od pre i posle prelaska onog jaza između srpskog interesa i Vučića. Dakle, ne bih ja tako lako odbacila njegovu izjavu kao omaklo mu se, kao što neki pokušavaju to danas da nam kažu. Meni to deluje kao ozbiljan znak za uzbunu, ako smo nakon svega uopšte u stanju da se uzbunimo, pa još i ozbiljno. A onda kad pogledamo i portale, pa kad vidimo da je recimo urednica Sputnika više na RTS-u od Žike Šarenice, pa nam posle isto ta urednica dovodi u Srbiju onog malog, onog Hrvata Pernara, pa ga podmeće Bošku Obradoviću za selfije i ostalu promociju koja, gle čuda, i na kraju ispade da je Vučićeva promocija. Da, to se odigralo tim redom i tim postupkom. Pa, ko ima oči da vidi i uši da sluša, neka gleda i neka sluša, a neka zaključuje sam ili neka gleda ono što mu se prikazuje i servira u skupštini, ono ispiranje mozgova, mozaka, što kažu. I naravno, ako neko još uvijek veruje da je Srbija morala da se tako naoruža zbog Hrvata, kad smo kod ovog ruskog naoružanja, onda tu svoju veru može da potkrepljuje samo naslovima iz Informera, Telegrafa i ostalih propagandnih Vučićevih programa, jer niti su Hrvati raspoloženi za novi rat sa Srbima, niti obrnuto. Baš me zanima ko bi išao i ko bi se krenuo u taj rat. Mislim da ni ono dva ga vuku, a trojica tuku ne bi pomoglo. Džabe su krečili ako su zbog toga. Ako je zbog toga onaj Đuka nosi one merdevine tamo vamo. Uostalom, za njih nam, za ove Hrvate, nam nisu ni potrebni avioni, mogli bismo i čokoladicama da ih gađamo. Videli smo kako su se čokolade
pokazale kao ubojito oružje, kako su se Hrvati isprepadali od tih čokoladica. Naravno, isprepadala se Kolinda i njena svita, što se ostalih Hrvata tiče, i oni su se sprdali sa tim, čak i više nego mi, pravili su i neke ulične ankete i šta sve ne. A šta tek reći za njihove tajkune koje se enormno bogate u Srbiji, koje su pustili u Srbiju da cede kao suvu drenovinu ovaj narod? Šta reći o hrvatskom kapitalu koji se ovako uvećava zahvaljujući žrtvi ovog naroda, žrtvovanju ovog naroda? Hrvatskom kapitalu poslednje što je potrebno je rat sa Srbijom. I stvarno ne znam kako je moguće da se čak i neki koji sebe smatraju ozbiljnim ovde analitičarima na odnosu onog prepucavanja medijskog nekih onako krajnje neozbiljnih likova. Druga je stvar što su oni u vrhuške u svojim državama, ali su jednako neozbiljni i jednako onako nikom normalnom za onako ozbiljno shvatiti. Kako je moguće da neko od toga pravi neku predratnu situaciju? Dovoljno je posle svakog tog prepucavanja malo izmeriti struju na društvenim mrežama pa da vidimo kako se obe strane se reaguju. Oni, ima tamo dosta ozbiljnih ljudi koji razmisle pre nego što nešto napišu. Nije tačno ovo što nam serviraju, kako smo sada bezbedni, jer će doći rusko naoružanje, pa će onda sad i Kolinda da navlači i američko ponovo. Zamislite kuda to vodi da sad pravimo od Srbije i od Hrvatske velike još dve super sile koje vode rat u naoružanju. Mislim, nešto nebuloznije nikom nije palo na pamet, osim ovima o kojima sam malo prepričala, koji daju tako, šalju jedni drugime izjave i trude se da te izjave budu što onako nebuloznije, kako bi ih što više naravno bilo u medijima. To je jedini cilj, ništa drugo. I kampanje naravno. Ali na drugoj strani, ukoliko to rusko oružje uopšte i dođe, ukoliko ovo sve nije bilo još jedno slikanje, dakle, ako se to oružje ne pojavi u martu, sumnjam da će ti avioni doći, ali da će od toga nešto da ispadne, ali hajde da to ostavimo, da se ne bavimo nekim prognozama za koje nemamo nekih argumenata da bismo bili prognozeri. Dakle, oni od kojih Srbima najveća opasnost preti, od njih nas ne mogu avioni zaštititi, jer kako stvari u Vučićevoj Srbiji stoje, a u Srbiji ovih žutih, koji bi da je ponovo prisvoje, je također tako stajalo. Bilo je, dakle, tako i ostalo je, da o tome da li će i na koga će da se podignuti avioni, o tome odlučuje NATO pakt, jer i nema ko drugi. Eno je srpska vojska ispred vlade Srbije na ivici biološkog opstanka, gladna, gola i bosa. Traže veće plate, traže da imaju i tri obroka dnevno i šta da obuku i da bar liče na vojsku. Ono što liči poslato je u takozvane mirovne misije, kako reče takozvani ministar vojni, da zarade početni kapital pa da se bave privatnim biznisom kad se vrate. Ako se vrate, naravno. I ko će u Srbiji da izdaje naređenje za juriš? Ko će da podiže ruske avione u Srbiji? Vrhovni komandant ili ovaj kome su baš ti, na koje je sva prilika da ćemo jurišati, najbolji prijatelji? Od jučerašnji do duše. Ali enoga, gradi im puteve i sklapa sa njima poslove, osniva sa njima neke zajedničke privredne komore i šeta ih po Srbiji kao po svojoj dedovini. Kao po svojoj prći, ni prema svojoj dedovini se neko tako ne bi ponašao, ali eto. Pa ako je tako, a sva je prilika da jeste, zbog čega je Srbija nabavila ove migove? Za najskuplju kampanju ikad. Eto, dosetio se Weberov sledbenik kako da ovog puta udari tačku na i, što kažu. Video je da mu prošli izbori nisu baš
išli od ruke, negde je pogrešio, negde je omanuo, nije to bilo onako kako je očekivao da će biti, a očekivao je da će biti onako kao što je dobio Sloba one glasove u 90 i nešto posto kad su Srbi poverovali da niko ne sme da nas bije. Očekivao je da će biti drugi Tito i to nam je i najavljivo. To je možda nas je to najviše i uplašilo, zar je prosto neverovatno tolika slabovidost da se neko poistovećuje u Srbiji sa Titom i da očekuje podršku zbog toga. Tobože Tito pravio puteve, nije neko. Pitanje je, dakle, samo ono što bismo mogli sad sebi da postavimo, ako krenemo ovim putem, ovim misonom tokom, pa dođemo do toga da je sva ova priča oko ruskih migova u stvari najskuplja kampanja ikad. Pitanje je da li je moguće da je ruska vlast toliko naivna da to ne shvata. Ili je to, ili je vreme da ja polako počnem da tražim neku drugu zanimaciju, a da u ovaj termin dođe neko ko će znati kako da objasni u stvari ovaj za mene nikako drugačiji objašnji potes. Jer ovde neko debelo greši u proceni, ili ja, ili Putin, mislim. Ako je moguće da je sve ovako, onda to izlazi na ovo i na ni na šta drugo. Imamo sad, evo da se vratim sad na početak i da, pa na kraju, evo na kraju ovog prvog dela, evo 12 sati 25 minuta, na kraju ovog dela želim da kažem zbog čega sve ovo govorim. Ono što me je, pa evo i danas i juče, ta blaga reakcija, nema onih, one reakcije koje smo očekivali. Sve se nekako u neki muka odjek onog događaja. I sve je nekako neprirodno u odnosu na ono što mi očekujemo. Pa onda zamislimo recimo Srbiju u nekoj jezivoj situaciji ponovo i zamislimo kakva bi reakcija bila sa svih strana. Da li bi nas opet pustili da nas mrcvare onako kako su to radili 99. godine? Pa moramo da se preslišavamo ovako, da ne budemo lakoverni onakvi kako jesmo, da naučimo da odvojimo bratski ruski narod od svake vlasti. Vlast je jedno, narod je drugo, baš kao što je kod nas, zašto bi u Rusiji bilo drugačije. Bojim se tog premeravanja. Da li će ruska vlast i tad odlučivati nekim tasom, onako kako se to odlučivalo 99. ili je ovoga puta drugačije? Ne želim da ovim ništa prejudiciram, samo želim da upozorim prvo sebe samu, pa onda i vas. Nekad poletimo u toj ljubavi prema ruskom narodu, pa je podelimo i sa nekima kojima možda to ne pripada. Hajde da uvek imamo tu zadršku kada govorimo o ovome i kada rusku bratsku ljubav poistovećujemo sa svetskom političkom scenom u kojoj i ruska vlast mora da radi ponekad nešto što je možda i nije u interesu neke tamo Srbije. A šta neka tamo Srbija radi ovih dana? Utrkujemo se onako kako i samo znamo da nekim svojim kao inicijativama. Zamislite, pojavio se i onaj Popović. Zaboravila sam mu ime, neću ni da ga se sećam. Mislim da je bio Nenad ili tako nešto, nisam sigurna. Jer smo njegovo ime upamtili kad se pojavio, pa kad je onako promovisio sve rusko ovde po Srbiji, a onda evo, onda smo se šokirali kad smo ga videli da je ušao u koaliciju sa Vučićem, pa smo onda se još više šokirali, naravno niko živ to nije poverovao da ga je Putin, da mu je Putin rekao da bude u toj koaliciji kako bi iznutra širio ljubav prema Rusiji među naprednjake, možete misliti. A sada malo onako čudno mi je sve to, ali ajde. Ne sećam se da se tad javio ruski ambasador da to demantuje. A bilo je mnogih tih pozivanja na to da je Putin rekao ovo, Putin rekao ono, a na kraju ispalo sve onako kako je američki ambasador rekao. Nije nam ni prvi ni posljednji put da zvanična Rusija oćuti sve ovo kako se
zloupotrebljava u politici u Srbiji. Valjda smo mi suviše sitni da bi se oni time bavili ili ne znam. Tek evo javio se Nenad Popović, setio se Rusije, setio se Nenad Popović da postoji ta Rusija koja je to, ili postoji taj neki Putin, i predložio je da se ovom stradalom horu dodeli onaj park oko spomenika caru Nikolaju. I prva asocijacija koja mi je pala na pamet kad sam to čula je da se to u stvari može smatrati u Beogradu za slobodnom teritorijom, taj mali parkić, taj spomenik koji je ovako malo, što kažu, lego nam na dušu. Pogledaju Beograđani kad god krenu, kad god prođu pored njega. I lepo im, drago im je kad vide taj spomenik tu gde jeste. Ali deluje kao da je to jedina slobodna teritorija, i gde bi se drugo, koji bi se drugo parče zemlje Srbije moglo sad opredeliti za tako nešto, osim to gde je slobodna teritorija, sve okolo je u debelom mraku NATO pakta. Evo, 12 sati 30 minuta, ja sam rekla šta sam imala da kažem. Ne znam koliko sam u pravu, ne želim da uopšte tvrdim da sam u pravu, možda je ovo neki trenutak nekog razmišljanja u pogrešnom pravcu, ali morala sam to da podelim sa vama. Ne mislim da je to nešto čemu treba da taktiziramo. Ovo je emisija bukvalno sam bila u ovoj priči, pa imat ćemo drugi deo emisije nakon jedne muzičke pauze, u kome vas pozivam da se javite na broj 011 409 22 84, i da čujem šta vi mislite o ovome, pa da onako današnju emisiju i na taj način posvetimo svemu ovome čemu smo je već i posvetili. Čujemo se uskoro. Snaga naroda. Pomaže Bog, braćo i sestre, dobrodošli nazad u emisiju Bukvalno. Evo nas u drugom satu emisije. Govorili smo u prvom satu o onome o čemu ne može danas da se ne progovori. Pa evo još jednom da kažem tu informaciju da će danas u Ruskoj ambasadi biti otvorena knjiga u kojoj možete da upišete svoje utiske. U ambasadi Rusije u Beogradu, dakle, otvorena je knjiga žalosti. Biće otvorena danas, 26. decembra, od 12 do 17 časova. Ulica Deligradska, 32, ukoliko ne znamo gde se nalazi Ruska ambasada, a sumnjam da to neko u Srbiji ne zna. To je ono mesto gde često čežnjivo pogledamo kad prođemo na putu do kliničkog centra ili tamo negde. Govorili smo u prvom satu o nekim, pa evo da kažemo, zlim slutnjama kad su rusko-srpski odnosi u pitanju, i inače u sklopu globalnih političkih odnosa. Sve je ovo neko zamešateljstvo koje nimalo ne ide na ruku ni srpskom ni ruskom narodu. Događaju se strašne stvari jedna za drugom, i tamo i ovde. Pa eto, pozvala sam i vas da se uključite u program. 011 409 22 84 je broj telefona na koji možete da nas pozovete. Skype adresa snaga.naroda2, pa izvolite. Evo, imam jedno uključenje. Halo. Halo, pomaže Bog. Bog vam pomogao, izvolite. Evo, ajde, hteo sam malo da prekomentarišem. Ja izrazim svoje veliko žaljenje za ovo što se desilo u ruskim avionom i putnicima i orkestrom tim, koje mene ono oduševljava njihove. Nek prime moje saučešće i vječna im pomjet. Ne znam šta drugo da kažem, jer stvarno toliko me to potreslo, odavno nešto nije tako. Jeste, to su anđeli po meni. Ti ljudi, ja nisam nikad gledao uživo njih, ali ono, gledajući, često sam slušao kući i tako. Jednostavno, ne mogu da shvatim
da mi se, da tako nešto može da se desi takvim da. Ljudima i takvim, ne znam. Da, valjda Bog zna zašto ovo činim. Pa da, jer to mi nekako ne deluje sve da se desilo slučajno. Tu meni nekako, ne znam, nemam definiciju, jer koliko vidim, to je iznutra. Putin kad je došao nije izvršio lustraciju. Mnogo je ljudi tamo u sistemu koji njemu rade o glavi. To je moje mišljenje, onako, gledajući sa strane. Sad ja ne znam, on bolje zna nego ja, to je moje samo mišljenje. Da, pitanje koliko je moćan, pitanje je koliko je moćan da tako nešto uradi. Pa ne znam, sad ne mogu reći da li je, ja smatram da je moćan, ali smatram, vidi, sad nije vreme da pričam, nemam ja neko sad najiskrenije poverenje u ono što on radi. Naravno. Sad, ma možda, daj Bože da greši. To je politika tu i ne može nekad čovjek da radi ono što bi hteo da radi. Da pa, možemo i tako da gledamo, da. Možda. Nego ja laički onako gledajući sa strane i ono zaključujući neke stvari, ne deluje mi baš da je to sve toliko iskreno i onako kako bi trebalo, možda kako ja i ti zamišljam. Da. Trebalo biti. Možda grešim, daj Bože da grešim. Jeli, gledajući, evo od jutra, gledajući ponašanje naših medija u vezi ovoga, jeste to vest, ali to je ono, bukvalno, kratko nešto, jutros udarna vest na svim programima i gde se često... Je onaj Michael George, verovatno. Da. Videla se. Pazi, eto, dokle je to licemerno, ko je taj jedan homoseksualac, da. Drogeraš, čovek koji je služio đavolu, koji je jednostavno... Koji ničim nije doprineo civilizaciji, ničim, kulturi, ne znam, ja to ne osvijem. Civilizacije i onoga duha ljudskosti i ono, čovek koji je Grk, kako vidim po... Ma, ko zna šta je. Pa, mislim, toliko je juče, mogu misliti koliko je juče pomrlo ljudi u Srbiji, pa što nisu nekog od tih izdvojili, ako su već imali potrebu da prave pandan ovoj tragediji. E to, Jasmina govori u kakvom mi društvu živimo i čime se mi zamlačujemo. Evo ona Jovana jutro suzu pušta. Pa da, to je tragedija. To je jednostavno, ne mogu da verujem. Pa to nije vredno ljudi ni pomena. Ali šta reći kad je juče, ja nisam smela da uključim televizor, juče ceo dan, nisam htela sebi da dozvolim da slušam o proslavi Božića. Ne mogu. Proslavi Božića nekog. Juče su neki slavili Božić na materice. Kakve veze to ima sa nama? Koliko ima Hrvata u Srbiji, katolika? Jel ih ima 30%, 40%, koliko? Pa da moramo ceo, tri dana mi je to slušamo. Pa naravno. A naš Božić, kada ga bude proslavljati, ne, bit će to u kratkim crtama. E tu se vidi koliko je ateizam zavladao, koliko je bezbožništvo u ovoj Srbiji, koliko je sve otišlo na stramputicu, da jednostavno čovjek ne može više ni da veruje. Svaki njihov potez, svaki njihov glas, svaki njihov... Da, zbog čega na taj isti RTS može da dođe, recimo, njihov tamo, ne znam ko, šta god daje u toj njihovoj, nazovi, crkvi i da drži svoju poslanicu čak neku, a ne može da dođe niko ko u Srbiji ima neko drugačije mišljenje o rušenju pravoslavnih svetinja i potapanja. Pa da, to je činjenica. Čija je to televizija? Ko to plaća? Zbog čega mi to plaćamo? E, zato ja jedno od toga nemam poverenje toliko u Putina da to nije sve iskreno. Jer ako on podržava, nije on, ja i ti obični, on vidi to sve. Bolje vidi od nas sigurno. Pa tako je. I ako ti podržavaš, recimo, Vučića ili se ono, ako to radi protiv interesa Srbije, a ti želiš Srbiji najbolje i želiš je zaštititi, onda nemaš šta da podržavaš toga, javno, jednostavno ne primaš ga i gotovo. Drugo, ako je Vučić toliki maša da je izradio Putina, onda mi nemamo stvarno nikakve šanse. Tačno, i onda mi to malo, ja sam rusofil, ja smatram... Isti slučaj, da. Isti narod, da oni u svojoj istoriji uče da su poreklom odavde, znači da su Srbi. Pa naravno, isti narod, isto pismo, ista kultura, druga stvar što su nam uvalili neko drugo pismo i odvojili nas... I fizički od njih, ali to je to, ne može to
Na kraju to se mora vratiti tamo gdje je bilo. To je ono što ja mislim da on nije to odradio kako treba ili možda i neće da odradi. Mm-hmm. Ne znam, neću da ulazim. Možda neće, možda ne sme, možda. Ali je, to je čudno da se odustalo od neke logične prakse da se sve što se uradi, a što je teška odluka, da se objasni narodu zbog čega se to radi. Možda postoji razlog za ovakvo ponašanje. Pa ne znam, vidi, Jasmina, da sam ja ili moja država tolika sila, da imaš toliko oružje, bre, ko ti šta može? Pa i to kad pogledamo tako. Ja onako, kad ono, ako već ja hoću, ma ko mi šta može, ako ću ja izgorim, izgorit će i on. Taj moj protiv. Onda nije on baš tako stabilan, evo, juče sam čitala ovo u Assangeovu tezu da nema potrebe recimo Assange u Rusiji da pravi neke priče kao što je pravio u Americi, neke insajderske, jer tamo već postoje, kaže, insajderi koji se time bave. Da. Ima i one vladine organizacije, iako su zabranjene, ali ima neke stranke koje se na taj način ponašaju. Zato proevropske, ja kažem, da, i to ne može zabraniti. Nije lustraciju. Da. Ako ja pogledam Moskvu, Crveni trg i petokraku gore, da, petokraku na onoj zgradi, to meni nekako ne daje samo pouzdanje. Zna se šta je petokraka i čiji je to simbol. Pa i novim avionima koji su pokazivali, da, petokrake su na njima. Da. Ja ne znam, ja tako gledam, možda ja grešim, možda ja, ali zašto, ukloni je, zna se šta je simbol petokraka. Pa zna se, evo i po Beogradu su ispred svake opštine jelka sa petokrakom, pa još i crvena tako gore. Tako je. E, ja kad vidiš, jer to su njihovi očevi, sećaju se oni, to su im očevi u omanet ostavili. Pomoću toga se najbolje naudi ovom narodu. Pa ne, ali ja, ajde, razumem, ta petokraka je toliko Rusa pobila, toliko masakra napravila od ruskog nacije, pa ljudi moji, kaže, pomirenje. Ma kako pomirenje? Jel se neko izvinuo? Jel se neko kaznio zbog toga? Jel neko odgovarao za to? Pa nemoguće, ja ne mogu, ja nikad ne mogu nikada se pomirim sa takvim ljudima. Mi možemo da žive, ali ne može pomirenje. Jednostavno, poraženi ste, sklonite se. Ali mislim da nisu poraženi. To je ona tragedija. To je ono što mene... Nisu poraženi ni tamo, ni ovde, naprotiv, na vlasti. Pa naravno, evo ja gledam, juče sam gledao emisiju o Che Guevari neku tamo na jednoj televiziji. Da. I tako, znaš, isto se veliča Che Guevara, Che Guevara, ovo ono. A. Pa su ga tad u to vreme, mislim, da ne pričamo sad, neću pričamo Che Guevari, nije ni vreme, ali otprilike su ga poistovetili sa Isusom Hristom. Da. Pa da, to je ta, njihova, ono, naprave ikonu tamo gde je nema. Da, ali on šta je rekao? Kaže, neću da me poistovećujete, ja sam njegov protiv, ja se borim protiv njega. Znači, i ta su ga zvali đavolji čovek i ovo i ono, a vidiš, on se predstavlja, ja gledam, mladi naši nose majice sa njihovim Čegevare, ovog onog, razumete, to je neki, ja, eto, vidiš, moje viđenje svega ovoga je na toj osnovi petokraka krst. Ja kogod vidim da on meni, ja sam levičar, ja ovo socijalna pravda, pa šta crkva nije za socijalnu pravdu? Da. Ako iko za socijalnu pravdu, to je hrišćanstvo, pravoslavlje i ovo. Trebalo bi da bude u stvari. A ne da mi se predstavlja neki ateista bezbožni, on je za socijalnu pravdu, poput Vulina i ostale bagre koja... I Dačića, recimo, on je baš onako socijalno odgovoran. Da, on je socijalno odgovoran sa platom od 200-300 hiljada, a ja i ti nismo socijalno odgovorni. Mi nismo, da. Mislim, to može samo čovjek bezbožnik, ateista. E, to je ono što ja sortiram i ovu našu političku scenu na osnovu toga. Čim on meni počne se zalagati demokratija, ljudska prava, ovo, begaj od njega, to je đavo u njemu. Pa čovjek koji je iskreni vernik, on poštuje bližnjega svoga, poštuje svakog čoveka. A on koji nije ateista, on ne poštuje nikog. I ne mora o ljudskim pravima da uči iz knjige. Naravno. Eto, toliko, aj za hvala danas. Lepo. Živi bili s Bogom. Hvala s Bogom. Pošli što kažu. Da, tako je to. 011-409-22-84, imamo da vidimo na Skype-u, da, Stanoje Đorđević iz Leskovca. Kaže, Stanoje, dobar dan, Jasmina, i veliki pozdrav, evo, davno nisam uživo slušao emisiju, ali zato evo me.
Eto, meni krenuše suze, hor Aleksandrov, kaže Stanoje. Da. Tako je to. Da, malo pre, u ovom razgovoru malo pre smo pomenuli to da pitanje koliko i Putin može iznutra, koliko je to sve baš tako kako se nama predstavlja. Pomenula sam i taj Assangeov tekst u kome on objašnjava da nije baš to tako kako mi mislimo da jeste, a kad smo kod toga, kod tih tegova koji nas vuku tamo gde niko normalno ne bi želao da ide, i ako se i dalje svojim jadom zabavljamo, što kažu, u javnosti procuruje govor ozloglašenog Starkelje, moram tako da kažem, jer većeg zlikovca globalni svet, ja mislim da ne pamtim. Dakle, Soroš, ali o Sorošu ćemo kasnije, imamo jedno uključenje, halo. Dobar dan, ja sam na poštovanje, Milica, ovdje. Dobar dan, Milica, izvalite. Pa, što kaže, veliki muk. Jeste. Ja kažem, ja ne znam da li sam osjetila veću tugu ili veći revolt. Da, to ja sta pomešano. Da, da. Pomešano. Ali nije mi toliko pomešano, nego više mi je revolt, u stvari, kad malo čovjek trezvenije razmisli, više je revolt u pitanju, jer slučajno pobiti te ljude, to ja smatram da su oni pobijeni. Naravno, pa ne vidim. To će vremenom da se ustanovi ako bude... Pitanje da li će, ali činjenica je to. Da, ako bude htelo da se kaže da je to to. Evo čujem, jutro su rekli da im je to poslednja opcija, dakle oni imaju neke druge opcije, ne znam koje. Mislim, koliko, sad onako kao slušala sam vas šta ste pričali, onako čovjek realno kad razmisli, kad manete sve vaše želje političke, ovakve ili onakve, kada vas neko jednom udari pa mu oprostite, pa vas drugi put udari na lete, pa vas treći put udari, šta je to onda? Da, da. Znači, a pogotovo kad to dignete na taj nivo. Znači, jedan odgovor mora da postoji. Samo jedan, nema više odgovor. Šta se dešava, šta će da bude ako oni i dalje budu, i ako dalje budu čutali i ako budu dalje tražili neka opravdanja ili ne znam, neke nesuvisle odgovore davali. Mislim, to će da se u narednim danima čuje, jel? Ali ja ovako, misleći o svemu tome, i što pitate vi, ono, zbog koga, ako se sad, ako dobro red reči pomenem, zašto bi ćutali, jel, na naše interese, šta smo mi ovde, pa izvinite, oni imaju velike rezerve u Americi koje čuvaju. Da. Rusi. Da, mada sad kao prave svoje banke, pa to povlača pitanje u ovim sa Kinezima i Indicima. Da, ali pazite, ako je, ali na kraju krajeva se uvek vrati na to. Da. Sve. Znači, kolika je cena 7 miliona naroda ili 6 ili ko zna koliko nas još ima, da se uopšte nigde ne postoji statistika ili se niko ozbiljno time ne bavi, koliko nas pomre, što kažete, u danu. Da. Što se uopšte ne govori o tome. I od čega sve, i od čega znamo. Da. Što ne smije isto se priča. Ma, koga god pozovem, to je, znači, niko nije pomenuo, ovo više nije... kako bih rekla, pojedinačni slučajevi gripe ili prehlade, ovo je koga goste pozvali, neko je bolestan, ili je bio ili jeste. Tačno. Znači, to je, ajde da kažemo, ja se ne razumem u medicinu, ali onako logički, to je neka vrsta epidemije. Toliko se svi razumemo. Znači, niko o tome ne priča, kao da to nije ništa, ajde, bit će sutra, svanuće dan, to je to. Da, ja se nadam da će jednom ovi lekari koji ćute da se zastide. A da ne govorimo o ovom lekaru koji je dao čak izjavu da je taj osiromašen uranijum maltene zdrav za nas. Ta njegova izjava govori koliko je u stvari on bolestan. On bolestan, da. Mislim, znate, tu nema, znate šta, onaj ko je već trebao da se stidi, on se postideo. Onaj ko nije do sad, taj neće da se postidi. Ili će sutra možda da traži opravdanje. Ali nema opravdanja na ćutanje, na sve ovo što se radi. Da. Mi, u stvari, onako kratko rečeno, trpimo teror na svakom nivou, po svakoj osnovi. Znači, to je ono što smo mi nekad mislili,
zavere. Činjenice, ne smemo da se opuštamo i da mislimo, evo sad je Rusija jaka, lako je nama. Moramo da tražimo i druge prijatelje. Da, mislim, znamo. Da. Mi se stalno, upiremo na nekog drugog. Da. Moramo na sebe malo da se oslonimo. Da neko drugi završi naše probleme, naše poslove. Pa hoćemo li mi jednom sami? Jednostavno, onog trenutka kad je bilo, to je trenutak koji su Srbi propustili, ne znam nijak kako da kažem. Onaj trenutak kad je trebalo se potpiše, ono kad je Tadić potpisao sa NATO paktom, pa posle i Toma prošle godine kad je ono beše. Da. Tad je trebalo oštro reagovati. U stvari ove godine je to sve bilo. Ono je slobodno da mogu da se šrčkaju po Srbiji kako hoće i nekažnjeno, da. To potpisati... Ali znate kad je to sve počelo? Ja kažem, trpela sam i osude ovamo na Facebooku i sve to kad sam reagovala onako malo bučnije na te proteste vojske. Pa sam ih lepo pitala, ljudi, čak sam i sa onim gospodinom Jovanom Tamburićem imala polemiku tamo. Znači ja ga jedno pitam, on mi odgovara drugo. Da, govor u stranu. Ja živim u nekom drugom svetu, kaže, ja ne znam. Pa se uključio jedan čovek i onda kaže, džaba Milice, pričaš, ti ga jedno pitaš, on ti drugo priča. Da. Rekao, ispada ja u klin, ja u ploču. Da. On u ploču. Znači ja ga lepo pitam, ko je, zašto niste štrajkovali i protestovali onda kada je ukinut, recimo, vojni rok? Kad su isporučivani naši generali? Kad je ukinuta država? Kad je ukinuta država koju ste se zakljeli da branite? To je. Da, znači ima toliko tih stvari, krupnih stvari, o koje ste očutali. Da. I sad ne protestujete radi plate. Da. Pa znači, to je toliko sramno, ne, rekao sam, ako niste vi postidali samo nas, nego i vas i celu zemlju i sve one žrtve koje su pale braneći tu zemlju. Da su se onda digli, sad ne bi morali da cupkaju ispred vlade. Sad bi imali rešeno to pitanje. Rešeno, imali bi vojsko. Da! Ja ga lepo pitam, gde ćete na kraju da zaradite tu platu kad vam prodaju kasarne? Što zbog toga ne protestujete? Ne, nego vežbate sa NATO vojnicima u našim kasarnama. Da. I to vas čini šta? Ponosnim, šta? Tačno. Ono je Šutanovac prodavao kasarne Kobajagi za stambeni prostor. Šta je to, neki hedonizam? Pa ja sam slušala onog pilota u penziji, ja mislim da je Milorad Đošić ili tako nešto, da kad su se oni jednom obratili Šutanovcu da im treba nešto za to, kaže, oni su se ranije ljudi snalazili, opravljali te avione ranije još u tom nekom periodu i kad je Šutanovac došao, recimo i sad ono što su se oni snalazili, jel i to je počelo da nestaje, jel? I kad su se oni obratili njemu, on je rekao, ko vas? Da. E, to je taj naš ministar bio. I to je eto bio momena da kažete, sad taj naš ministar je rekao to i to, ne, recimo. Pa da li ću ja, koja ne znam, koja nisam u vojsci, da vam kažem šta treba da radite. Sramota je, glupo je da vam ja to kažem, ili vi, ili neko ko... Pa da, jer činjenica da narod zna šta treba da radi vojska, jer to je... A da, a oni ne znaju. Jer narod doživljava da je to narodna vojska. Da. A to je naše. Ja kažem, ja volim vojsku kao vojsku, mi smo takav narod. Nama je, za nas je, kad pogledamo onako, ja kažem, u nekom smislu sam recimo i krenula da pišem neku baš priču u vezi toga, da ukažem na te stvari, da svedemo na to, znači šta je vojska i šta je policija. Da kažem onako figurativno, majka i otac, dete je narod, ruke su granice koje nas čuvaju i ti roditelji čuvaju to dete, to je taj narod. Ako ti roditelji počnu da se kvare, da ne rade kako treba, kakva će ta deca, to je taj narod da bude, ugledat će se na njih. Neki će da beže, neki će da se privole uz njih, neki će da se bune. Tačno. Znači, mi smo u njih uvek gledali kao u nešto u šta možemo da se, kako bi rekla, ugledamo. A kad mi sad nemamo u šta da se ugledamo... Čak mi i ovaj protest ispred vlade deluje kao poruka, kao da nam vlasti poručuje, evo, pogledajte na što ste se oslonili, to treba da vas brani. I to te onako definitivno razoruža, svaki pomisao na nešto. Treba konačno da shvatimo da smo mi, ja od kad to još od prošle godine pričam, da smo mi prepušteni sami sebi. Da. Sami sebi. To je teško da se prihvati, znate, nije svako, kako bih rekla,
Znači, da, prepušteni smo sami sebi i onda pravimo onu kardinalnu grešku. Počinjemo međusobno da se svađamo ko je za koga. Da, kakvi ko od onih koji su nas prepustili. Da, oni su nas u stvari doveli dovde. Oni su nas doveli dovde i, a mi smo... mi svojim neaktivnošću, da, čutanjem i koristoljubljem, da, ili sebičnošću ili kukavičlukom ili čime god. Da. Znači, nismo ni mi idealni, nije niko. Pa, ali valjda treba, naravno, da se setimo onoga šta smo mi zaista. To moramo da idemo mnogo unazad da bi se setili. To je pazite, evo, ja sam slušala te pesme sad što su bile na pauzi, meni je suza krenula. Znači, to smo mi. Da, to smo mi. To, da, je odraz naše. A ne Michael George, neki narkos, stari. Uopšte ni ne gledam, ja kažem, ni ne gledam televiziju, uopšte neću da i ne treba, nemam, da, živaca više. Za to. Evo, htjela sam još jedno da vam kažem, recimo, da mi smo u subotu, što je opet jedna lepa stvar se desila, koliko je to po znake navode lepa, ali ne može da prođe, a da ne osjetite gorak ukus u ustima, bez obzira što se desilo. Znači, podignut je spomenik u Pančevu, palim borcima u Pančevu, ratovima od 91. do 99. Dobro. Pazite, 17 godina je trebalo da se taj spomenik podigne. Znači, on nije koštao ne znam šta. Čak ja, evo, kao to, niti sam znala da postoji ta inicijativa, niti ko se s time bavi, niti skoro sam ja to saznala. Znači, mi nemamo način da se, kako bih rekla, obavestimo, da znamo ko se s tim bavi, da li postoji neka inicijativa. Znači, sve što postoji tako, to se satire ili se mala grupa ljudi zna. Kako vi da znate ko se čime bavi, ko šta radi? Nema ko da obavesti vas. Da, kad su u Srbiji dizali Bruce Lee u spomenik, cijela Srbija saznala. Da. To je čudno. Da. I onda je jedna devojka, žena u stvari, rekla, tako kad je to već završeno, bilo je govornik, bilo je pesme, čak je jedan dečko trubu kad je zasvirao, Jasmina, ja, meni je suze same su krenu. To je bilo toliko komačno dušu. On je to tako odsvirao da je to bilo zaista teško. I meni nije niko bio poginuo od moje rodbine tu, ali ja sam se osjećala kao da su oni svi moji. Naravno. Razumete, i jesu naši, to su sve moji ljudi, moji građani koji su davali svoje živote da bi mi imali nešto. A mi smo svojim ćutanjem dozvolili da, se i to da te njihove žrtve budu ništavne i da sve ono što su oni postigli, mi još zgazimo. Znači, žena je rekla da je, kaže, žao joj je što njena majka nije doživela da vidi. Ali je još strašnije što je u Pančevu podignut spomenik jednom psu. Da, da, imamo i to. Pre toga. Ekspertno. I da, što je još gore, što je meni bilo stvarno teško zavaranje, još i sad, ja ne znam da će to ikada svarim, da je pare, najveći deo para, ako ne i sve, za taj spomenik dao Dušan Bajatović. Au, majka moja. Zamislite vi sad tu, to je još poraz. Bez obzira na dizanje spomenika. Da. Da li je moguće da od nas na opštini Pančevo, koji nas ima 130... Ali opet kada se drugačije razmisli, to su opet naše pare. Nije to on dao. To da, to da, ali dali. Će njegovo ime da se pominje. A, njegov predstavnik iz vlade Vojvodine je bio tu održan neki god. To je bio, recimo, oko 150-200 ljudi od prve ilike koji su bili na tom otvaranju. I to je ono što smo znali. Ko zna ko bi došlo još da je to stvarno bilo malo obaveštenje i da se to znalo. Da, da, eto. Tako da je bio njegov, kažem vam, predstavnik i on je kao neki govor održao. Neki naš što je ranije bio, ja ga znam iz viđenja, ali je nosio neku šubaru sa onom crvenom petrokakom i onim srpom i šta ja znam već. Pa da se slika sa njim. Pa, meni je to toliko bilo ogavno. U tom trenutku da se slika, pa idite, brate, mili, tamo, idi kod njega, pa se slika i idi, ne se vodi na slavu, ne znam da je, mislim, znate. Tako da... Ne može ništa da se napravi, a da to ne bude onako kako... Kažem vam, to je stvarno jedna divna i lepa, i u centru je grada, tako da će svako moći da vidi ko prođe, to je de god, izlazište mladih i tako, svi tu prolazimo, tu nam je opština, tu je sve, znači morat će da vidi, ali kažem vam, bez obzira što je to jedna stvarno dobra i kako bih rekla, i lepa stvar i koja je trebala davno da se desi,
i urađena na kraju, ali ne može da prođe bez te neke gorčine. Da li je to kod nas tako? Hvala vam puno što se javili. Molim, tako, sve najbolje. Takođe, prijetno. Vidimo po ovim zvukovima da nam se dosta ljudi pokušava da se uključi, pa da budemo ovako malo kraći. A da, ovo je zanimljivo, ovo što smo čuli, i da je toliko trebalo vremena da se... Halo? Pomaže Bog, Branimir ovde. Bog vam pomogao, Branimire. Kako ste? Dobro? Dobro je, šta da se... hvala Bogu. Dobro je. Niste promrzli? Ne. Od subote? Pa ne, što? Pa ko, hvala Bogu. Ko se smrzao na ulici? A sad nek se... Jeste, sad nek se pitaju gde ste se smrzavali. Tamo da Bog gleda. Tamo da Bog gleda, da. Slušam emisiju praktično od početka, a slušao sam malo i Milanovu 2M, tu je jedan mlađi čovjek isto neke teme preispitivo, što kažu, i slična su razmišljenja i vaša i njegova. Znači, što se tiče toga koliko Rusija može da nam pomogne, odnosno kakva zapravo je vlast u Rusiji, da li to ona Rusija, mislim narodna Rusija ili neka liberalno praktično kapitalistička, pa treba se setiti potapanja one podmornice Kursk, to se sećate. Da, da. Tada je poginulo preko 100 članova posade, u stvari zapravo niko nije preživao. Da. Vrlo interesantno da kad se to desilo, tu podmornicu navodno nisu mogli da nađu, pa su onda našli, pa nisu imali manje podmornice ove za evakuaciju, zato što su one bile iznajmljene, ne znam kome, i tako dalje, svašta je tu nešto bilo. Međutim, radilo se o druge stvari, Putin je u to vreme bio na vlasti i dobro je znao o čemu se radi. Tada je u stvari bila demonstracija u prisustvu, znači, dobrog dela flote Rusije, ruske flote, bila demonstracija u stvari torpeda, onog njihovog škvala, to je jako brzo. Torpedo, preko, ja mislim preko 350, oni su kao navodili da možda i 500 km sat ide podobno, što je nekoliko puta brže nego bilo čije torpedo, i tu je bila kineska delegacija, to je nadgledala, jer je trebalo verovatno padne neka trgovina. Međutim, tu su špionirale dve američke podmornice i došlo u stvari do sudara te manje podmornice špijunske. Na što je to izazvalo uzbunu, naravno, samo Kursku, i izgleda na oružavanje Kurska, znači adekvatnim nekim torpedom i tako dalje, a veća podmornica američka je u stvari onda izvršila napad torpedom na Kursk, i tako je zapravo Kursk potopljen. Naravno, pošto se, naravno, rukovodstvo shvatilo čemu se radi. To je, koliko se sećam, bila nuklearna podmornica. Da, da, da. Kursk. A i ova, i ova druga, veća podmornica američka, bila na istu nuklearnu. Da, da. Međutim, njih je zanimalo, oni su se šuljali, njih je zanimalo, Amerikance, kako je torpedo, kako će se to pokazati. Trebali su skupe podatke. I sad o čemu se radi? Kad se desio incident, u stvari, onda je Putin shvatio da bi, da je to vrlo veliki incident, i zapravo da je to napad u stvari jedne strane, znači Amerike, praktično na Rusiju, na ruski brod vojni, mislim, podmornicu. I ta prilika je bila iskorištena, stvar je zataškana, mornare su pustili da se podave, a mogli su i spasiti, jer priča, ne možemo da nađemo podmornicu, a sve se desao u zoni gde su posmatrači, gledaju kako će da desiti oružje. Potpuno ovako smešno. I tada su Amerikanci otpisali ne znam koliko milijardi dolara duga Rusiji, da se ćuti, da se sve gurne pod tepih. Eto, prema tome, isto i tako. Ako Srbija bude trebala da ode ili da je neko pridavi i udavi... Da, ne smemo tu mogućnost da gubimo iz vida, da. Interesuje ti je da se ne radi o ruskom narodu i njihovim osjećanjima bratskim prema nama, niti se radi o pravoslavlju. Da. Cela ta priča je druga. Ovo je mnogo iznad svega toga. Jeste, u ostalom može se videti iz njihove ove kinematografije i uopšte, a i ostalih stvari, do koje mere recimo Moskva ili Sankt Peterburg ili kako ga zove, Petrovgrad i već Petrovgrad, da. Peto, činjenica da je isto taj Petar Veliki pokušao da rusko pismo prilagodi zapadu, pa Rusi nisu dozvolili. Jeste, on je i u crtveni obred. On je dosta privuko zapad
Rusiju zapadu, ali eto u tome nije uspio za razliku od Srba koji su prepustili kao što inače prepuštamo. Jer se ovi koji nam dođu na vlast uvek proglase da su pametniji od svih nas zajedno i onda tako mi poverujemo u to. Vidi se u kom besu u suštini živi Moskva, bogatuni. Kolike su tu cene, kako se rasipaju. A onda gledate grad. Recimo u isto nekom serijskom njihovom programu Život na selu. U Blatu, u Oskudici, u nemogućnosti da se... I to su filmovi koji nisu snimani 90-ih kada su devojke odlaze na zapad, u stvari... da bi tamo bile iskorišćavane, da bi možda preživele. Da, se udaju i prehrane svoju porodicu. To su dešavanje filmova, znači to je kinematografija, odnosno njihove serije koje se snimaju sad. Ali opet mi smo skloni da dok neka država postane svetska sila, mi smo skloni da pomislimo kako se tamo živi rajski. Međutim, ako pogledamo danas Kinu, gde se ljudi bukvalno od tolikog izrabljivanja izvršavaju samoubistva, a na drugoj strani Kina više ne zna kuće sa tim kapitalom, gde više da ulaže i da okreće, tako da to nije baš tako kao što mi mislimo. Da jedno ne znači i drugo. Ako je neko svetska sila, ne znači da je blagostanje ekonomsko u čitavoj državi i u narodu. Da, da, da. Sve to ima svoju cenu, da. Evo sad, recimo, Amerika sa dolaskom Trumpa ima određenu šansu, pošto je stvarno prišao bezizlaznom položaju, da se okrene, znači, vlastitoj privredi i doživi ono što praktično skoro više ne postoji. Zato što sigurno ima resurse, postoje znanja, postoje tehnologije i to može da se obnovi. Znači, a šta će se onda u tom slučaju desiti? Ako oni povuku proizvodnju iz Kine, Kina je u velikom problemu, zato što velike prihode ostvare ovamo od zapada, mislim, od prodaje robe zapada. A s druge strane, u želji da toliko zarade, tako su uništavali svoju prirodu, toliko izrabljivali svoju radnu snagu, sad i ta radna snaga traži, hoće da živi. Da. I šta će biti sledeći korak? Verovatno će Amerika biti praktično sa strane, a stvari se guraju ka sukobu između Kine i Rusije, zato što Rusija ima ogromno prostranstvo koje je potrebno Kini za širenje. Kina neće moći za kratko vreme, možda za 10 godina više da postoji, i Kina malo pretenduje na Sibir, što Amerikancima nikako ne odgovara. Ko, Kina? Da, ima i te priče. Da, pa ne odgovara im, ali ako mogu da kontrolišu na neki način da sufinansiraju, šta ja znam, sukob između Kine i Rusije, to bi bilo već ništa onako. To ne smeta, mislim, par stotina miliona mrtvih, to đavola raduje uvek. Tako da mislim da je to u stvari ta posljednja satanistička agenda koja se sprovodi i kroz ekumenizam, i kroz sve ove izopačenja koje možemo da vidimo u ponašanju. I kroz ovaj sorošizam, to je novi pokret. Da. Koji traje evo već decenijama ovde, ne ovde, nego u svetu, globalnom nivou. Evo, što se tiče ovih aviona, mene interesuje da li će jedan od tih migova poleteti i praktično prizemljiti i jedan avion koji zasipa... Ma da, to je moguće da to prođe kao sa Fiatom što je prošlo. Sjetite se, svaki put kad je došao odande, bila je priča o Fiatu. Da. Pa ništa. Tako da je pitanje šta će s tim biti, ali ako bude ovako kako kažu da će biti, onda je to stvarno zabrinjavajuće za nas. Ja bar tako mislim. Da. Jer mnogo toga implicira. U svakom slučaju, što bi rekao, kljuse, sve kljuse, međutim loše nam je to kljuse, narod je potpuno uspavan, odnosno zamajan je, ne može da se snađe, ne zna šta mu je činiti, nemaju tu svest. Mnogo je duboka ta čaša na koju čekamo kap da je prelije, to je problem, ja mislim. Pa da, ali ne znam li kad prelije ta kap, da će to samo da bude vlažna posuda i to nije neka eksplozija. To neće da se zvrne, mislim, sve to. Da. Nego to će opet, mislim, kako bude prelivalo, tako će da prelivalo. Opet će jedna grupica tamo, druga vamo i onda... Da, nije to WC kazanče. Nije. Da kad popritisne sve izvede. Malo će da se prospe, ali... Kap tamo, kap vamo, da. Ja mislim da ovaj narod poprilično izgubio dušu, a ne želi da je nađe. Ne želi, da. Jer svo to sedenje... Jer se nada nekom Hollywoodu, još uvek se nada. Pa. To je problem.
Dobro, Jasmina, evo, možda slučajno još neko se javi nakratko, da ja više želim, to nas neće imati ništa protiv. Radu, da će Bog, valjda vidjet ćemo se i dalje. Hoćemo, naravno, Bože, da. Tamo gde vi obavezno pozivate slušateljstvo. Da. I tako. Svako dobro. Svako dobro također, bio je to naš slušalac Branimir Hodalić. A mi smo, počela sam da kažem da neće valjda Tonac imati ništa protiv, da produžimo malo, pošto očigledno da po ovim zvučnim efektima još neko želi da se uključi, pa da damo priliku slušalcima da porazgovaramo. Tema jeste otvorena, pa zašto ne bi? Nećemo je zatvarati, naravno. Nažalost, bit će još prilika da se bavimo ovakvim temama, jer čime ćemo drugačije, ali eto, pomenula sam malo pre sorošizam. Pa šta je to što je poprilično zanimljivo ovih dana? To je neki njegov intervju koji je dao, u kome je spomenuo ni manje ni više nego Srbiju. Dovoljno da se čovjek naježi, mislim, dovoljno je samo zamisliti onu facu njegovu, a tek kad se setimo šta sve čini taj čovjek, i to legalno i u Srbiji, preko ovih njegovih pipaka akrepa. Pa evo, on je u tom svom intervju govorio o naseljavanju i tu je ovako rekao. Migranti dobrim delom idu balkanskom rutom. Vidimo da ih Srbija posebno tretira sa poštovanjem. Imaju odlične prihvatne centre, resurse i iskustva. Pomažem lično koliko mogu preko udruženja Open Society da ih Srbi što bolje integrišu. Mađarska i Hrvatska sa druge strane prave problem. Zaista ne vidim razlog zašto migranti ne bi mogli da se integrišu u matično srpsko društvo uprkos verskoj razlici, napominje Soroš. Mislim, šta reći posle ovoga? Da li je neko ikad bolje objasnio zbog čega Vučić insistira na srpskom gostoprimstvu samo kad su migranti u pitanju? Zbog čega se tamo vamo hvali kako samo Srbija u celom svetu najbolje pomaže izbeglicama? Onda ove, mislim, nisu to izbeglice, nego migranti. Onda ovi prihvatni centri, resursi, iskustva, mi to sve imamo. Kako je moguće da mi to sve imamo kad su migranti u pitanju, a nismo imali kad su bile srpske izbeglice iz Hrvatske, Bosne, Kosova i Metohije u pitanju? Kakva nam je to pamet naknadno proradila, i to znanje, iskustvo, resursi, centri, i otkud to? Da li predsjednik srpske vlade i lično radi za Soroša? Ja ne mogu da izvučem drugačiji zaključak iz ove izjave. Kaže, pomažem lično koliko mogu preko udruženja nekog svog da Srbi bolje integrišu migrante. Zbog čega nama niko ne kaže da mi njih integrišemo? Da li je moguće da smo tako lako prešli preko one izjave na početku ove migrantske afere, jer ovo već prelazi u aferu, kada je ona SNS, ne znam odakle je došla i ne znam čija je, ali liči mi na one kao starlete kad su dovodili u Akademiju nauka i ko zna gde za savjetnike, šta ja znam, a ova je, zamislite, za rodnu ravnopravnost neka, zamislite rodna ravnopravnost, kako, šta to znači u srpskom izvornom značenju. Rodna ravnopravnost ne znači ništa. Koliko se više borimo za ravnopravnost, to znači da pravimo jaz. U vreme kad nije bilo tog pojma ovde, znalo se ko je ko u porodici, ko šta radi i ko je koliko. Svako je ravnopravan dokle god radi ono što mu je od Boga dato da radi u jednoj porodici. A ovo sad, da mogu svi sve, a niko ništa, to je ono što nam o takve neke ministarke ili poverenici, šta je, poverenici, zamislite vi to. Ona je izjavila da je najbolje kad bi Srbija naselila migrantima puste predele Srbije. I naravno, pražnjenje Srbije, tog južnog i istočnog dela Srbije, naročito se intenzivno radi na tome da se to što pre isprazni. Očigledno da je Soroš i takvo plan ima, a više to ni sam ne krije.
ovi naši to ne kriju odavno, samo mi ne možemo da verujemo da oni na to misle, mislimo da to oni lupetaju, ali očigledno da nije to samo to. I očigledno da, eto, nama još jedne muke za vratom, a kad se to dogodi, kad se dogodi da se stvarno, a to se već događa, da se ne lažemo, da se stvarno polako integrišu u naše društvo, jer svaka integracija i taj pojam je pogrešan. Kako može da se migranti integrišu? Oni nisu uspeli da se integrišu u Nemačkoj, ovi koji su tamo rođeni, a sad će ovi koji su juče došli pa još zaboli ovde jer im ne daju dalje, doduše ovi naših i ne puštaju dalje, kao da im baš onako od njih sve zavisi, očigledno im rad BDP-a zavisi od toga ili šta već. Tek, kako će tek oni da se integrišu? A integrišat će se tako što će nas biti sve manja, njih sve više. Pa onda ko se integrisao, integrisao. Srbija, Sirija, kakve veze ima? Ne znam, ne znam šta da mislim, ali očigledno da ovo je, pa da je još uvek u ovom narodu svest onako kakva je bila pre nego što nas nisu skolofrčili mediji žutih i ovih šarenih. Reagovali bismo mi na ovo na vreme, a sad se bojim da je već kasno. Ali to ne znači da treba o tome da ćutimo. Koliko je Vajde imao od priče, ne znam, ali da ćutimo svakako nećemo. Pa ćemo se, eto, s tim u vezi čuti i sutra i prekosutra i ovih dana, onako kako se čujemo svakog radnog dana od 11:30 do 13:30, bilo u radiju, bilo u video formatu, sve jedno, tu smo, što kažu, tu smo, pa ćemo videti i dokle i kako. Poštovani slušaoci Radio Snaga naroda, drage braća i sestre, bilo je to sve za danas. Pa evo, danas ćemo se i rastati uz, pretpostavljam, vojni hor ruske vojske. Ali imamo još jedan poziv. Ajde da vidimo da li je to nešto za nas da sačekamo, pa se onda raziđemo onako zaokruženo. Jeste, halo? Pomože Bog, Jasmina, Vesna je ovde. Bog vam pomogao, Vesna. Htela sam samo ovde vas pozdraviti da kažem da se u potpunosti slažem sa svim onim što ste rekli, da ovo što se desilo sa padom aviona nije slučajno, da nije slučajno bio baš taj avion i sa putnicima, upravo tim koji su bili, koji je jedan od ruskih rodoljuba nazvao da su oni bili pevajuća snaga, borbena snaga Rusije. Mislim da je to sve negde davno isplanirano i kad je ovako ubistvo ambasadora prošlo ovako bez neke veće reakcije, da je usledilo ovo, bojim se da je sve to bio plan od ranije i bojim se da će na ovim našim prostorima opet se biti neka predstava i da će se ovde dešavati neki obračun nekih velikih sila. Moramo da budemo mnogo oprezni, u potpunosti se zato slažem sa svim onim što ste rekli vi i vaši sagovornici danas, da moramo da razmišljamo o tome da Rusija vodi svoju politiku, da je to imperija sa svojom politikom i svojim interesima. To što mi volimo ruski narod, to je jedno što oni vole nas, ali moramo da budemo oprezni. I još sam samo htjela kratko da kažem, pošto ja lično, na primjer, neću biti u mogućnosti da odem do Ruske ambasade, da potpišem, da se upišem u tu knjigu, da izrazim svoje saučešće, ja sam to uradila putem maila, pa sam htjela samo da kažem, kogod isto kao ja želi da to uradi, ne može da ode. Da. Postoji mail Ruske ambasade, neko ode samo na adresu Ruske ambasade, ambasada Rusije u Srbiji i vidjet će adresu i eto, da. Ja sam tako uradila, pa možda će još nekog teti, jer treba, pomogli su nam uvek naše da sada, bar na ovaj način, izrazimo svoju solidarnost i da pokažemo svoje osjećanje. Tačno. Toliko, hvala vam puno. Hvala i vama, hvala i vama. Prijatno uz ansambl, kako reče takozvani hirurg, vođa ruskih bajkera, noćnih vukova, ansambl Aleksandrov, pevajuće oružje Ruske federacije. Dakle, znali su gde udaraju. Prijatno.
Yeah.